Dobroveče, poštovani gledalci, moje ime je Tina Milanović, vi gledate emisiju Komentar i sa večerašnjim gostom ću da razgovaram o tome da li je tačno da se sve više ima tih prognoza kako će Rusija zapravo pobediti u ovom sukobu u Ukrajini. Razgovarat ćemo i o tome da li nas je stvarno zahvatio virus autošovinizma i kako bi država mogla da se, pa sad možda je gruba reč, ali obračuna sa ljudima koji su peta kolona. Moj gost večeras, gospodin Vladimir Prebiračević, direktor Srpsko-ruskog centra Centra Majak. Dobroveče, dobrodošli. Dobro večer, bolje vas našli. Sad ja ovako odmah obračun na početku i ostalo, ali objasnit ćemo posle zašto sam to rekla i zašto ti ljudi zapravo štete našem identitetu na kraju krajeva. Ali prvo hoću da vas pitam da li je tačno da je ovo početak kraja kada je reč o sukobu u Ukrajini i da li Rusi odnose ovu pobedu. Ono što mi svi negde i osjećamo. Pa ja u svakoj emisiji, na svakom mestu, u svakom tekstu, to već evo više od 2,5 godine, naznačim da je Rusija svakako pobeđuje u ovom sukobu, samo je pitanje vremenskog roka kada će se ta pobeda dogoditi u pravom smislu te reči. Jer kad pogledamo tok sukoba kako funkcioniše, vidimo, naziremo polako da ta sledeća godina može biti definitivno kraj. Vidimo da sad već Zelenski najavljuje da je on spreman i za pregovore i neki drugi emisari njegovi šalju poruke da eto sad stvarno može da se pregovara s Rusijom, a ne shvataju da tu velikih pregovora neće biti, jer Rusija pod jedan nema s kim da pregovara, jer sa ukrajinske strane ne postoji legitimna vlast s kojom bi mogla da pregovara, ali ovima je svima istekao mandat. Tako da oni bi morali prodimali neke izbore pa da se vidi da li oni predstavljaju narod ili ne predstavljaju, što naravno ne može da se dogodi iz više razloga. Prvo što zapadni upravnici, da ih tako nazovemo, Ukrajina sama, to jest političari Ukrajini, ne rukovode niti svojom politikom, ni spoljnom, ni unutrašnjom, ni vojskom, ni sa čim. Praktično, nažalost, njihovu, zato što su oni najveći gubitnici cele ove situacije unazad 2 godine, pa i ranije kada su uvedeni u ceo taj sukob, a on nije počeo sada, on je počeo, evo, već ima 10-ak i više godina. Tako da, što se zapada tiče, njihova politika je tu više manje jasna, najjasnija američka politika na tom delu sveta, a nije jasna negde nemačka politika, zašto Nemačka radi u korist svoje štete, što bi rekli, zašto je pristala da ima visoke cene resursa, to jest resursa koji su bili ranije jeftiniji, uvozeći ih iz Rusije i praveći uz pomoć kineskog tržišta ogroman ekonomski rast. Sad vidimo da Amerikanci stiskaju celu Evropu, da sa Kinom ne može da se sarađuje, a iz Rusije ne može da se uvozi jeftina sirovina, tako da kad to spojite, vi nemate ekonomski rast. I sad, Nemačka kao jaka je finansijski najozbiljnija država u Evropi. Evo, već 2 godine tone i nastavit će da tone i dalje. Ona ne može da propadne kao što neki naši pro-NATO eksperti u Srbiji vole da kažu, kao eto, pa nije propala ako je počela plaća skuplji gas. Pa nije propala preko noći, neće ništa propadne. I mi smo bili tolike godine pod sankcijama, pa nismo nestali. Jesmo propali, jesmo ekonomski nazadovali, to jest nismo Mislim, napredovali, posledice bila je se osjećaju i katastrofa. dalje, Tako je, ali ali se prosto... isto osjeća u Nemačkoj. Ne na taj način, nisu to 90. Srbije u Nemačkoj danas, ne kupuje se benzin na ulicama, ali nije isključeno kako su krenuli da Da će to doći da do se toga. dogodi. Jer prosto je neverovatno šta ljudi rade. A što se Zelenskog, mislim, naravno, ja malo karikiram u tom smislu, baš zbog ovih naših pro-NATO aktivista u Srbiji, zato što oni to sve tako posmatruju crno-belo dan za dan. Ali vidimo da u Ukrajini ogroman broj poginulih, evo, Abdi Aludinov je rekao da je preko 700.000 Ukrajinaca nepovratno izgubljeno što se tiče ukrajinske vojske, što je ogromna cifra, na to računajte još mnogo ranjenih koji su ostali invalidi, koji su, da ne govorimo o milionima koji su otišli van zemlje, koji više nisu i ne mogu da doprinose i ne žele da doprinose sopstvenoj zemlji koja ima takvu politiku i koja vodi politiku sukoba rata za tuđi interes. Mnogi su otišli u Rusiju, mnogi su otišli u Evropu, Ameriku i pitanje je da li će se i kod njih ikada više vraćati. Pomenuli ste resurse koje ima Rusija, pa zapravo i Zapadu je to najbitnije na kraju. Svi to apsolutno vidimo. A sve pod firmom za, dakle, ljudska prava i demokratiju. Da, to je standardna priča. Ja to često napominjem da tu nikakva demokratija, ljudska prava ni ne postoje kao. To je samo termin koji su jaki izmislili kako bi
bio dopadljiv i nekako prihvatljiv svima, a suštinski ne znači ništa. Jer evo danas imamo situaciju, to jest od pre dva dana u Venecueli, i danas se u Washington Postu već govori o tome da treba da se podrži venecuelanska demokratija na način što će se uložiti još novca da se sruši aktualna vlast na izborima na kojima je pobedio Maduro. Tako da, to demokratija i ljudska prava, ljudske slobode, pa i slobodni mediji, ako možemo isto termin da upotrebimo, jer često vidimo, posebno sa tog zapada dolazi priča o slobodnim medijima, slobodni mediji, a i nezavisni također. Nema tu ni slobode, ni nezavisnost, to je od čoveka do čoveka koliko je ko slobodan, kako da radi i šta da radi. Poenta je u tome što one koji finansiraju smatraju nezavisnima, to jest nazivaju. I to se u Srbiji jasno vidi. Dakle, to je svuda, to je tako i kod nas. Te medije koji prosto rade u interesu. Oni su, kako kažu, nezavisni, ali ne znamo od čega su nezavisni i kako mogu biti nezavisni. Tako da, a još manje slobodni. Slobodni, praktično nije naša država slobodna da reaguje na način na koji to zakonska regulativa dozvoljava u mnogim slučajevima. I mnoge stvari se tolerišu. Pa samim tim onda nema ni objektivnog novinarstva i sve to povlači. Tako, a onda mi u stvari tu možemo da okrenemo priču naše države praktično našu korist, jer mi time pokazujemo da je naša zemlja demokratska za razliku od mnogih drugih. Pogledajte stanje medija od Nemačke pa do Francuske, bilo gde, pa ćete vidjeti koliko ima zabranjenih medija unazad dve godine. Kod nas niko nije zabranjen, bez obzira da li napada vlast, da li je protiv ili za vlast. Da, i nema zabrane gostovanja. Ono što je bilo, recimo, pre 2012. je bilo, da tadašnja vlast je, recimo, branila sadašnjoj vlasti, koja je tada bila opozicija, da gostuje na određenim televizijama. Prosto nisu izveštavali sa konferencije za štampu. To se možda zvala demokratske metode političke. Pa eto, ja znam, i u slučaju jer sam bila tada ove novinar informativne redakcije, pa znam. Kada govorimo o ljudskim pravima i demokratiji, koliko Zapad brine, to smo videli i 99. Kod nas u Srbiji. Što kaže, evo rekli smo da se posljedice i dalje osjećaju, ali ako jedna zemlja proglasi srpski narod genocidnim, onda sigurno ne može biti da apsolutno misli dobro. Ali ono što se stavlja znak jednakosti između Rusije i Srbije, to i nije slučajno. Da ljudi koji su tradicionalisti srpski, oni nekako podržavaju Rusiju i to se negde podrazumeva. I oni su toga svesni. Pa, svi su toga svesni. Naravno, mi i jesmo. Kada nas sa Zapada pritiskaju da uvodimo sankcije Rusiji, ne pritiskaju nas zato što mi možemo da naštetimo ekonomski nešto krucijalno Ruskoj federaciji. Prosto to je toliko zanemarljivo bi bilo sa ekonomskog stanovišta da to nije možda ni merljivo. Ali suština u nečem drugom, politička manifestacija tog jedinstva. Ali to nije jedinstvo zato što smo vi i ja se složili oko nečeg zajedno, nego zato što nam je onaj sa strane rekao da to tako mora da bude. I ako ste primetili, kad god su se neke odluke donosile, javi se prvo četiri zemlje, onako idu po četiri, tri, četiri zemlje u paketu. Makedonija, Crna Gora, Hrvatska i sad još jedna, da li Albanija, da li će tu Kosovo kao, pošto oni sebe smatraju nezavisnom zemljom, onda oni su onako budu... Od 2008. sa jedne strane. U nekom paketu se pokažu i sad zamislite koja tu mora bude slučajnost da se pet zemalja baš istog dana ministri, predsjednici vlade sete da baš tu neku odluku donese. To je prosto smešno i gledati sa strane i onda znate da se radi po diktatu. Kao što znamo da i Nemačka ne može sama da donosi najbitnije odluke. Ona donosila je odluke u ekonomiji, ono što je bilo bitno. U onog momenta kad je označeno da Severni tok mora da bude uništen, čak je to i javno i rečeno da će biti uništen, kad su američki zvaničnici to rekli, to je bilo pitanje samo vremena. I to se dogodilo. Pa i zašto danas nemate tu istragu famoznu? Nijedna zemlja koja je radila istragu nije objavila rezultate istrage, niti sme da izađe zato što su utvrdili ono što su znali i pre početka istrage. Znaju ko je uništio. Mislim, bilo je pitanje možda samo imena konkretnih izvršilaca, ali znaju sa koje strane je došlo. Znači, zašto bi Rusi uništili svoj izvor, ozbiljan izvor prihoda, a s druge strane Nemci isto nisu ti koji su to uništavali, jer to njima je bio ozbiljan izvor također prihoda, jer su na tome zarađivali, na toj jeftinoj sirovini koja je dolazila kroz taj gasovod, naftovod i tako dalje. Tako da, ali dobro, to je nemačka politika od 1945. godine uslovljena mnogo čime. To kada govorimo i o litijumu, da sad ne ulazimo ponovo u tu temu, sa prethodnim gostom sam razgovarala o tome, zapravo evo, kad već govorimo o Nemačkoj, ne bavi se toliko sobom koliko je bitna Srbija u ovom slučaju, iako Nemačka ima resurse litijuma, dakle nema potrebe. Pa evo, na primjer, ja ću uporediti, sad kad pominjemo litijum, region Donbasa. On je izuzetno, pošto se tamo trenutno vodi praktično rat,
Rusija je ušla sa specijalnom vojnom operacijom u taj sukob na taj način. Sa druge strane, to računaju kao otvoreni rat u kome učestvuju prikriveno ili neprikriveno i evropske države, Amerika ili NATO, to ih posmatrate kako god, pojedinačno ili kao organizaciju, učestvuju svakako na razne načine. Ali u tom Donbasu se nalazi ogroman potencijal rudnih bogatstava, nafte, gasa i između ostalog upravo litijuma. Kod Mariupolja, onog čuvenog grada gde je bio onaj Azostal, jedna od najvećih čeličana praktično u Evropi i jedna od najvećih praktično zagađivača na evropskom kontinentu, taj problem zagađivanja je rešen. Evo videli smo na koji način, tako što je ovaj grad praktično uništen u borbama, pa to malo karikiram kad kažem rešen je ekološki problem s druge strane, ali Evropa je upravo uvlačenjem i Amerika uvlačenjem Ukrajine pod svoje okrilje i u NATO i u Evropsku uniju već malo teže, to nije baš, to su političke možda odluke, pa bi bilo kao Bugarske i Rumune što su ušle maksimalno nespremne, koje nisu ispunjavali nikakve uslove, a mi možemo da ispunjavamo šta god hoćemo, nećemo nikad biti primljeni, uvek će biti neki novi uslov. Sad je Kosovo aktualno, nekad je to bio Haški tribunal, tako da šta će biti za 5 godina, vidjet ćemo. Kosovo, sankcije Rusije i evo imamo litijum. Dakle, to su te tri teme oko kojih se sve vrte. Da, to su trenutno aktualne. Litijum je nova, nešto će biti opet za 5 godina, nije isključeno da se nešto novo pojavi. A sad vidjet ćemo kako će se kretati situacija upravo u tom reonu Ukrajine, jer ogromne resurse su praktično izgubili. Hitler je išao u tom pravcu upravo zbog resursa. Nije on išao zato što mu se Moskva sviđa radi Moskve, nego upravo je išao na tu stranu upravo osvajajući resurse koji su mu potrebni dalje za ratnu mašineriju, za vođenje rata, osvajanje i tako dalje, za neke megalomanske planove. Ali kad pogledate šta NATO pakt radi od momenta nastanka do dana današnjeg, da je on davno prevazišao ono zašto je osnovan i da je praktično, čak ste imali sad jednu američku, to je stizio u jednom američkog generala gde je čovjek rekao kako se Rusija približava NATO granica. Što je prosto neverovatno, ali za njegovo tržište, da ga tako kažem, medijsko, biračko, kako god hoćete, političko, tržište kome on nastupa, ljudi će da poveruju da se Rusija neka približava NATO granica. Ali prvo NATO granice ne postoje, postoje države, a drugo Rusija je tu gde je, nigde se ona nije ni odmakla ni pomakla. To što štiti svoje interese u Ukrajini, to je ono što ste na početku i pitali emisije. Da, Rusija će, to moramo da ponovimo po 100. put, jer to jeste istina i to moraju da shvate i ovi kod nas, pošto to na zapadu vrlo dobro znaju ko će u sukobu da pobedi. Njima je samo bitno koliko će to da traje, koliko će novca na tome da zarade, a koliko će probati onu suprotnu stranu finansijski ili bilo kako drugačije da uništi. Sankcije su jedna od tih mera, ali videli smo da i sami priznaju da sankcije nisu doprinele uopšte nikakvom uništenju. Inflacije nema u Rusiji. Ja sam bio 4 puta samo ove godine u Rusiji. Mogu da vam kažem da u Rusiji, ne samo što ću ja da kažem, nego što mnogi koji tamo žive godinama, znači nisu, tamo su rođeni, znači oni kažu da im je sad bolje nego ikad. Zapadu upravo je jasno, a kada kažete ovim ovde, nije jasno, pretpostavljam da mislite na ove ljude koji zastupaju zapadne interese, koji zastupaju zapadne razni interese, ali ne posmatraju objektivnu situaciju. Dobro. Znači, to je jedna velika razlika. Vi ja možemo da imamo različito mišljenje oko nečega, posmatramo, prosto imamo neke drugačije stavove, pa neki problem posmatramo sa dva različita osnova. Ali ako je nešto, ako je ovo čaša vode, ona je čaša vode i ne može biti nešto deseto. Ali ima ljudi koji će stalno da predstavljaju da to, evo, sad dogodili su oni čuda na početku olimpijskih igara u Francuskoj. Da, otvaraju. Prosto bilo je samo dan kad se očekuje da optuže neku rusku, da je diverzija dolazi sa ruske strane, zašto sad tamo neki vozuje. Onda na kraju se ispostavi da su ono Francuzi, da su levičari, ultralevičari, ultradesničari. Da, pa je bilo sjajno poređenje Rusije i Francuska kad je reč o otvaranju olimpijskih igara. A to je bilo fantastično, to smo i mi objavljivali, zato što upravo to i predstavlja prosto... Prosto je neverovatno u šta je ta Evropska unija skrenula. Ta Evropska unija ima mnogo prednosti. Nije, uopšte mi sad ne možemo da govorimo da apsolutno to ništa ne valja i da to sad nije dobro. Ali ima mnogo stvari koje su odvele u neke druge krajnosti i koje prave štetu. To upravo identitetska ta pitanja. Zašto se Orban toliko brani od te Evropske unije, a unutar Evropske unije? On je
Ko ne može Orbanu da kaže da Mađari nisu, da ne žive u Evropi. Nama mogu da kažu da smo mi tu negde s ćoška, s kraja, pa nešto mi možemo da pričamo kako smo uveć na granici, branili smo Evropu od Turaka i ovako, od Osmanlija i ovoga i onoga. Sad, da li smo je branili što smo hteli ili što smo morali ili smo branili sebe i tako da, ali nije bitno kako ćemo mi to posle da predstavimo. A, Srbi su bili graničari i Austro-Ugarskoj prema Turskoj, ali su bili isto tako u sadašnjem Donbasu, isto tako graničari, te gradove su izgradili Srbi koji su bili graničari prema Austro-Ugarskoj, a u Ruskom carstvu. Tako da mi imamo tu neku istoriju zanimljivu, ali da stavimo to na stranu. Evropska unija je skrenula u pogrešnom pravcu i to mnogi vide i zato se taj tesni segment u Evropi budi i evo videli smo ozbiljne u Velikoj Britaniji juče demonstracije, praktično uglavnom su to nasilne demonstracije, nema tu nigde mirnih demonstracija gde je neki migrant izbo neku decu. E sad, negde je rečeno da je on iz Ruande, negde da je rođen upravo u gradu i Velikoj Britaniji, nebitno kako je njegovo poreklo, ali prosto ta politika gde imate... Ta politika protiv koje se upravo Orban i borio, kada govorimo konkretno o migrantima. Orban, Fico sad u Slovačkoj, mi negde koji ipak tu identitetsku politiku, da tako kažem politiku, ali identitetska pitanja vodimo o tome račun. Vidite, u Crnoj Gori je pala vlast koja 30 godina bila neprikosnovena Milo Đukanović u Crnoj Gori gde se nije mislio da će ikad moći da padne s vlasti, ali kad je udario na ona najosjetljivija identitetska pitanja svog naroda i koga je on pripadnik, šta god ko mislio i kako se izjašnjavao, ali i tu je pao sa vlasti. Videli smo koliki su u Evropi popadali sa svojih pozicija upravo previše liberalno se ponašajući, uvodeći raznorazne, videli smo mnogi na društvenim mrežama, u medijima su upoređivali ove olimpijske, otvaranje olimpijskih igara sa satanističkim nekim ritualima. To su te ritualima. Slobode, to su te ljudske slobode. Ali te slobode, ljudska prava za koje se oni stvari bore. To je upravo to. Otišlo se skroz u nekom drugom pravcu, umjesto da se vodilo računa o onome što je stvarno bitno, otišlo se totalno u neku drugu krajnost gde je to prosto otišlo, mislim i nepovratno otišlo. Da Evropska unija nema budućnost, ona je nema po mnogo čemu budućnost, prvenstveno po ljudskim potencijalima. Mnogi su tumačili to kao neku predikciju, to otvaranje, kao što je bilo i prethodno, imali smo one krevete, ako se sećate, pa je kao nastupila korona, pa sada ima ovaj vatreni oganj, pa sad ljudi to tumače na razne načine. Da li to zapravo, mislim, slučajnosti, ja bar mislim da slučajnosti ne postoje, pa nije, ali da. Ne znam kako ja vi gledate na to. Ja u slučajnosti ne verujem, nikad nisam ni verovao, a mnogo što šta posle vam se pokaže da nije se slučajno dešavalo i događalo, tako da na stranu sad te manifestacije koje su više, nazovimo umetničkog karaktera, mada dobro. To je, ja opet, meni ta umetnost nije bliska, moglo bi neko da A nama koji ne verujemo slučajnosti liči na neku pripremu za nešto. Nama liči na nešto što može da bude u budućem vremenu, ali to je već i sadašnje vreme. Vi kad vidite te... Da, to traje. To se non stop potencira. I ja kažem, nije poenta bogatstvo, mi stavno pričamo o bogatstvu različite za bogatstvo. Da, jeste, Vojvodina jeste bogatstvo različite, ima mnogo nacionalnih manjina, ima mnogo kultura različitih svega i to svaka ta nacionalna manjina ima... koji zagovaraju odvajanje. Njih na stranu. Sad govorim samo o ovim lepim stvarima. Dobro. Znači, to je lepo. Narodne nošnje, kulturno-umetničke društva, igre, hrana i tako dalje. To je ono što doprinosi društvu i gde vi možete da se različite nacionalno normalno i funkcionišu, druže, zarađuju i tako dalje. A onda dođe to one druge krajnosti gde neko od toga pravi neku treću priču, a ta treća priča ide u destruktivnom pravcu, a ne u konstruktivnom. Tako da, isto je tako i ovo. Previše se bavimo tim LGBTQ i kojim već tim skraćenicama. Ne možete vi sad... I binarnim osobama. Da, sad to je da, to su sad neke još novine i svaki čas se nešto se novo izmisli, ali nije sporno, različitih ima, sad ja da ne bi kvalifikovao, pa da ne bi došao možda u sukob sa zakonom za određene kvalifikacije. Ne, to u redu, znam što hoćete da kažete, kada je teror manjine nad većinom, tako, to je problem. Ne možete se vi baviti promocijom toga. Vi ako ste se tako rodili, tako, to je okej, ali ne možete vi promovisati te stvari u školama, u vrtićima. Vi da biste se fotografisali, dete da bi se fotografisalo, mora da ima potpis roditelja. Samo u vrtiću ili školi, što je
okej, okay, zbog neke zaštite prava deteta i tako dalje. Ali mi smo živjeli bez toga, evo, mi vi smo ja živjeli, smo živjeli, ali to su neke nove tekovine. Kada ali, to nije bilo tako, u praksi. Pa nije neki, ali okej, okay, to su neke nove tekovine, okej, okay, to može. A sad vi dobijate situaciju da vi možete da se samostalno izjasnite šta ste, kog ste pola i onda šta, kao nije bitan ovaj više potpis za slikanje je bitan, a sam će samo dete će da se izjasni od 5 godina kog je pola i šta to ono. To su ti apsurdi, to su ti paradoksi. Ja o tome govorim, znači nije sporno, ove neke stvari nisu sporne, ok, mogu da služe u kvalitativnom smislu, ali neke su apsolutno glupost, a mi ne moramo. Često ljudi misle, i to čujem na 100 strana, mi moramo ovo, mi moramo ono, ništa se ne mora. Ima cena. Kako kaže naš narod, samo mora da se umori. Tako, tako. Ima, postoji cena nemoranja, ali ne mora se. Znači, ne možemo uvek da smo u toj kategoriji, mora se ovo, pritiskaju nas. Pa nek nas pritiskaju. Da, ali sve to što ste navrli... Izdržali smo toke pritiske, da, ovako ili onako. Ali dugo smo nešto u miru, ili tako da, moram sam da kažem, dugo smo nešto u miru, izgleda će nešto da bude. Sve te slobode, sve što smo pomenuli, LGBT binarne osobe, sve to zapravo zbog udaljavanja od tradicije, od onog što je naša suština. I sad kad govorim o autošovinizmu, što mi jeste, ovo je bila ovako interesantna tema za večeras, jeste taj virus autošovinizma koji ne jenjava. Mi smo videli kad je počeo sukob u Ukrajini, recimo, evo da se sad napravim jednu digresiju, koliko je bilo rusofobije, koliko su, ne znam, ruski filmovi sklonjeni sa televizije, ruska literatura, sjajni ruski slikari. Dakle, to se dešava i Srbima u drugom smeru, a to je da relativizuju svoje žrtve, da umanjuju. Tako je. I to ljudi koji ne bi trebalo to da rade, koji su zapravo tu da bi nam objasnili kao istoričari koliko smo mi jedan stradalnički narod. Tako je. Ovo kad ste spominjali, evo tu je opet još jedan apsurd. Vi imate u relaciji sa Rusima, imate situaciju u baltičkim zemljama, koje su sve praktično zemlje članice Evropske unije. Vi imate da se ruše spomenici ruskim piscima. Znači, iz kulturnog milja. Znači, ne govorimo o politici, ne govorimo o Crvenoj armiji, koja je između ostalog njih oslobađala. Očigledno im se sa ove vremenske distance ne sviđa što su ih oslobodili od nacista, jer kad malo se te arhive pročešljaju, zna se da su više bili sa druge strane, pa i normalno da im se negde ne sviđa. Tako da sa te strane ne može im se baš previše zameriti. Ali sad čemu neki pisac može da vam smeta? Čak se u Ukrajini porušili masu tih spomenika. Kogod se izjasnio u bilo kom smislu, pa čak i da se izjašnjao kao Ukrajinac, kako god, ali ako se pozitivno izjasnio ili je pisao na ruskom ili govorio na ruskom, to više ne može, to je promocija neprijateljske strane i to mora sve da se briše. I to se briše tako što su masu spomenika i bilo kakvih drugih obeležja uništili. Pa to vas podsjeća na Alka Idu i na one ISIS što su uništavali sve moguće kulturne spomenike. Tako je to po istom modelu, da. Bukvalno identična stvar, samo drugačije. Drugačije zvuči, drugačije boje obojena, ali suštinski to je ista stvar. Tako da imali smo to i za vreme nacista, spaljivanje knjiga i svega drugog. Tako da to su gluposti. Meni je drago što naša zemlja nije podlegla uopšte takvim stvarima. I što smo svi delili Čajkovskog na Facebooku. Tako je, što mi možemo otvoreno da neke stvari i radimo. I ne samo da bi terali nekom inat, nego zato što je to ispravno. I to nije sporno. I drugačije veze nas vežu sa Rusijom. Naravno, sa umetnošću ne bi trebalo da bude obračuna u pa šta god da se dešava. Ni sa sportom, ali to smo doživjeli i mi 90. godina da nama zabrani jedna od sankcija, bila sportske sankcije. Pa evo sad vidimo kako Rusima takođe su uveli sankcije da ne mogu nigde da se takmiče. I sad vi kažete da su to neka ljudska, pa kako, gde su tu sad ljudska prava, gde je tu bilo šta, gde su međunarodne konvencije. Ali obzirom da mi znamo da smo 99. bombardovani, da tu nema nikakve priče, pa ja to više ne bih tako ni nazivao dvostruke aršine, ja bih totalno izbacio, jer to je prosto ne postoje međunarodne norme. Međunarodne norme su izmislili oni da bi vi morali nešto poštovati, a ne oni koji su jaki. Taj ko je jak, a tu samo računamo Sjedinjene Američke Države, oni ti ne moraju ništa poštovati. A vi morate sve da poštuješ što oni propišu. A i ako im se nešto ne sviđa od toga, oni će umeđu vremenu prepraviti, odbaciti, ali vi morate poštovati. I onda morate da priznate Kosovo kao nezavisnu državu, iako to je deo vaše teritorije. Zašto? Pa zato što je to dobro za vas. A kako to dobro za vas? Pa nije bitno kako je dobro, to neko vjerojatno zna tamo kako je dobro. A to je samo jedan sitan, da je sve ostalo. Tako da ta politika generalno
je dobro što prestaje da bude aktualna, znači taj pad zapadne dominacije je evidentan izuzetno, posebno ovih dve godine. On je počeo već od rata u Siriji, kada je Rusija se umešala i praktično vratila na velika vrata, iako se ona bukvalno vratila vraćanjem Krima pod svoju kontrolu. Jer da Rusija nije preuzela nazad Krim, Rusija nikad ne bi mogla bude svetska sila, jer bi praktično u svom srcu imala NATO baze, a Amerikanci, Britanci i ostali bi tu napravili sve što bi mogli da naprave, od pomorskih baza do aerodroma, do svega drugog. Tako da bi to išlo izuzetno u negativnom pravcu što se Rusije tiče. Upravo ono za što su se zalagali sa Zapada, to je da razore Rusiju, da je rasturena 30-ak manjih zemalja koje će biti ekonomske slabe, zavisne od Zapada, gde će oni moći da koriste sve njihove potencijale, isto kao što su radili u Africi. Znači, identično. Afrički kontinent izuzetno bogat, svi mogući. Rudama, zlatom, dijamantima, a svi dijamanti, najveći trgovci su Izraelci. Zlata koliko god hoćete imate po Francuskoj, Belgiji i drugim zemljama koji nemaju ni jedan rudnik zlata, ni dijamanata, a ove zemlje što sve to imaju, nemaju ništa praktično. Tako da, isto bi se dogodilo i ruskim pokrajinama, gubernije, kako god ih ko naziva, jer bi bile rastorene na najsitnije komade i onda bi se samo da, trpelo bogatstvo. Da, što im je vijestici iz Zapada tako, da zapravo tako napravi gubernije. A kada kod nas traže da se ruski ambasador Srbiji proglasi personom non grata i da se uvedu sankcije Rusiji, šta se onda dešava? Evo, pričali smo o ljudima koji se otuše ministri, ali se ovi ljudi koji zapravo rade u zapadnom interesu, između njih je isto znak jednakosti, ja bih rekla. To Absolutno. Su isti ti ljudi. Tako, ista agenda. Da. Isti izvor finansiranja, prihoda. Iste su to stvari. Ali prosto je neverovatno kad vi govorite, ja razumem da neko to govori u odnosu na Gruziju. Pa sad neko više, neko malo manje razume situaciju u Gruziji ili u Moldaviji ili nekoj trećoj zemlji. Ali kad takve stvari govorite u odnosu na sopstvenu zemlju, interese sopstvene zemlje, pa kad pogledate da je ta Rusija sprečila svojevremeno onaj podli britanski pokušaj da se u Savetu bezbednosti izglasa isto rezolucija, ovo je sad blaža varijanta što su Nemci forsirali za Srebrenicu. Britanci su imali mnogo opasniju priču svojevremeno. Pa je upravo Rusija sprečila ulaganje veta. Zato su oni napravili ovu priču da to ne ide na Savjet bezbednosti, nego da to ide, ako što se kaže, bočno, pa su promijenili pravila glasanja, pa sad oni su izglasali s nekom tesnom, da kažemo, pričom koja do tad nije bila pravilo. Znači, bukvalno su promenili pravilo, ne trebamo kao što je nekad bilo, nego prosto većina, pa ko izglasa, izglasa se. Kad se sabralo koliko nije glasalo i koliko je bilo protiv, ispalo je da je više bilo praktično koji nisu za ovu rezoluciju koju su Nemci zajedno sa Hrvatima forsirali. Ali, dobro, to je sad jedna priča, ali prosto od njih to možete da očekujete. Ali kako da očekujete, šta očekujete od ljudi iz sopstvene države koji se zalažu za iste te stvari? Upravo, to je prosto neverovatno. Kako rešiti taj, da kažem, problem? Vi ste dali jedno zanimljivo rešenje, dakle, da se uvede, kako ste rekli, označavanje medija i organizacija koje rade u zapadnom interesu. A koliko je to moguće? Vi ste ih nazvali agenti od utica ili strani agenti, ali zapravo to jeste, to tako. Uopšte nije metafora, to je tako. I nekako kao da 5. oktobra mi nismo naučili lekciju. Pa ovo što sam ja pisao sad skoro u jednom tekstu upravo govori o tome. Upravo znači, si pozivam na te, to su navodi odatle. A situacija je u stvari da mi tu treba da se pozovemo na američki zakon. Znači, to nema veze sad što su ga usvojili Rusi, što su ga usvojili Mađari, što su ga sad usvojili u Gruziji. Pa im Amerikanci juče šalju poruku da će sva pomoć biti ukinuta, sva podrška gruzijskoj državi će biti ukinuta, svi projekti koji su zajednički radili će biti ukinuti zato što oni šta rade? Pa primenjuju i donose isti zakon kao što ga ima Amerika desetinama godina. Znači, to nije donešeno juče u Americi. Oni su ga prvi uveli. Zašto? Pa zbog zaštite sopstvenih interesa, nacionalnih interesa. I šta je problem ako još neka zemlja hoće da ima isti takav zakon da bi štitila svoje interese? E, to je problem. Zašto? Pa zato što vi štitite interese od njih. Jer oni su fabrika novca, to je tamo gde se štampaju pare, a ne zarađuju. Amerikanci su ti koji štampaju pare, a vi i svi ostali moraju da ih zarade, da bi ih
imali, a jer drugačije imaju ogromnu inflaciju. A baza, ceo svet je bio baza dolara i oni su mogli neograničeno da naštampaju koliko im je para trebalo. E, sad imaju drugu situaciju, ali sad BRICS vodi drugačiju politiku, hoće da upravo skloni se od te zavisnosti dolarske, a praktično time šteti i Americi. Ne samo što nisu zavisni, nego su s druge strane i ozbiljan udarac ekonomski naneli Sjedinjenim Američkim Državama. I to je u stvari sad ceo geopolit. Po celom svetu su oni praktično jure gde će šta uraditi jedni drugima. Vidimo u Africi, vidimo na Bliskom istoku, vidimo sinoć je Izrael ubio i Hamasove, i Hezbolahove u Libanu i u Iranu, što je ozbiljno. To su dve nezavisne države i praktično raketirate, ubijate ljude u drugim državama i smatrate da možete prođete nekažnjeno. I prolazite nekažnjeno. Ja sad uopšte ne ulazim u te nijanse sukoba, Gaza, levo, ko je u pravu, ko nije u pravu, šta je to u pravu. To uopšte nije bitno. Samo taj podatak da je jedna država u dve države suverene ubila neke ljude, jesu oni neprijatelji ove države. To je neprijateljski čin, ali kako će i šta biti u budućem vremenu, vidjet ćemo. Ali tu je svuda, stoji Amerika iza, vidimo, sa svojim interesima, finansijskim, geopolitičkim, kakvim god. A drugo, imate i tu jednu nijansu, da imate tu jednu vrstu, a tako ljudi govore to kao o elitama, o moćnicima koji rukovode nekim procesima iza. Pa ima tu negde istine. Vi kad pogledate, evo sad ovu priču oko, što je sad aktualno u Americi, oko veštačke piletine. Sad totalno se ne bavimo litijumom, jer dosta je o tome bilo priče ko je iza, ko je finansijsko oko. Znači, se uopšte ne bavimo tim stvarima. Evo, samo nešto što se sad trenutno ne tiče ostatka svijeta, samo u Americi. Znači, napravili su veštačku piletinu koja je dobila sve dozvole da može legalno da uđe u prodajne lance. A ko stoji iza cijele priče oko veštačke piletine? Bill Gates. Jedan od finansijski najmoćniji koji može da finansira. To nisu one teorije zavere da vi kažete da pa sad nešto vi tu. Teoretičari zavere su prozvani oni ljudi da bi iskrajnuli i stavili ih na marginu kao ludake. A tu ima mnogo ozbiljnih stvari koje se dešavaju, a ima naravno i mnogo gluposti koje ljudi fanatici, poluludi izmišljaju pa se to prave teorije zavere. A upravo takvi se koriste da bi se ovi normalni skrajnuli na stranu. Vi kad pogledate jedan izuzetno finansijski moćan čovjek gdje može plati sve moguće naučnike da rade na tome, su napravili to veštačko meso i to će sutra biti u prodajnim lancima. Nažalost. A on, pogledajte njegovu politiku, znači on nije država, ali on predstavlja jednu od najmoćnijih finansijskih korporacija. Pogledajte šta je sve njegova agenda. Vakcine, ona zlatna milijarda. Onda vidite, tu u stvari mi obični ljudi možda... Samo nastavak, da. Tako, mi obični ljudi možemo da pričamo o tim nekim stvarima sa više, ali kad pogledate za šta se zalaže onaj ko može da finansira neke procese, onda ozbiljan znak pitanja možete staviti ispred sebe. A što se tiče ovih naših što se zalažu za iste te stvari, a praktično koji ne dosta se svoje često žrtve, što je, ne razumeju uopšte o čemu ni pričaju. Oni čak pričaju sa takvim uverenjem stvari koji ne znaju i koje ne razumeju. Pričali su kod nas kako će Rusija, evo, pojavit će se neka ratna tehnika, da li su to tenkovi, da li su to avioni. Evo, čim se to pojavi, Rusi će odmah pobeći i izgubit će rat. Nešto će doći od te raketa dugog dometa u Ukrajinu i Rusija će izgubiti rat. Ali sad kad zdravorazumski posmatrate, to je nemoguće da se dogodi iz hiljadu razloga zašto je nemoguće. A onda gledajte, pa čekajte, što vi to pričate kad i sami, mislim, prosto mi je neverovatno da normalan čovjek može u to da veruje. Znači, ako već pođemo od toga da ste relativno normalan čovjek, znači ne možete verovati u takve stvari, znači mora postoji neki razlog. Znači, razlog je samo finansijski interes. Nažalost, naš glumac Petar Bojić imao jednu jako dobru, koju neću sad repliku ponavljati, na svakog heroja imamo Buljuk izdajnika. Nažalost, kroz istoriju nije to kod nas svojstveno, to je svuda tako. Znači, svi narodi se praktično kroz ove organizacije guraju u pravcu u kojem neko želi, a taj ko želi, taj to i finansira. Sad, ko ima mnogo para da uloži da bi se vi sad bavili pravima Kučića, sad cijela država će se baviti pravima Kučića. To je banalan primjer, ja opet karikiram neke stvari, ali isto vam je u svakom drugom pravcu. Ti isti ljudi finansiraju
promene u našem sudstvu, promene u našem obrazovanju, promene u našem nižem obrazovanju, znači i za vrtiće pravila, pa dobijate, sad videli smo negde formular sa roditelj 1 i roditelj 2. Čekajte, polako, ko to nameće? Smo to vi i ja, nas neko to pitao? Nije nas niko pitao, a negde je to prošlo, negde to prolazi kroz zakonske regulative, mi možemo često, a to su tekovine upravo 5. oktobra, kada su mnoge nevladine organizacije se pitaju za raznorazne zakone. A lobiranje iza uvek stoji novac koji nameće određena rešenja, a koje najčešće nisu u našem interesu. I tadašnje nevladine organizacije koje finansira vlada, je li tako? A sada, nažalost, često oni dotle su do tog tolikog apsurda su doveli da su i našoj državi nametnuli da finansira upravo takve organizacije kroz razne projekte koji možda nisu takvog stepena pravljenja štete, ali to nisu ti projekte, ali drugi prave štetu. Kao što se vam je NATO oficir sedao u generalštavu. Prosto neverovatne stvari su nam nametali, a neko je to prihvatio. E sad, nije problem kad vam neko nešto nameće takve rešenje, nego što vi to prihvatate. Da. Zašto prihvatate? Ima razlog. To treba ljudi da se bave, službe time treba da se bave, država mora. Kad kažem država, to su ljudi koji vode politiku ove zemlje, kao i svake druge. Isto je u Mađarskoj. Nemojte da mislite da je u Mađarskoj druga situacija. I tamo, samo što su oni izborili zakonima, da neke stvari budu mnogo teže za ono ko radi. Ali nije da je to prestalo. Sad je u Gruziji onako najveći haos bio po tom pitanju. Imate nasilne demonstracije u Gruziji. Znači, tuku se s policijom, pale javne objekte zato što je država donela zakon da ko ima 20% finansiranja više iz inostranstva, mora da se označi kao agent. Pa šta će se dogoditi? Pa neće se dogoditi ništa spektakularno. Ali neće ni to. Zašto? Zato što im to kvari imidž u narodu. Znači, moraju da budu totalno ispod radara i da rade neprimetno, a u stvari da doprinose nekom tamo interesu, a taj interes nije naš. Jasno. Meni je žao što moramo da završavamo emisiju, pa ću samo da postavim još jedno kratko pitanje. Da li je upravo ova poseta Aleksandra Gruška, koja je trodnevna, koja je izazvala potpunu paniku u redovima, upravo ljudi koje ste pomenuli, koji, kako ste ih nazvali, već stranim agentima, i da li je to negde dobar povod, kako vi promišljate u ovom tekstu, da se država na kraju pa obračuna, kako smo i rekli, sa petom kolonom, sa ljudima koji predstavljaju petu kolonu, ali to nije problem koji je sada tu, to je problem koji je prisutan odavno. Eto, dakle, to za kraj i da, naravno, pomenemo obeležavanje 110. godišnjice, tako, ulaska Rusije u veliki rat, ali to ćemo za kraj. Da, pa upravo je ovo bila jedna praktično hibridna operacija posjeta. Orkestrirana kampanja medijska, da ja bih rekla, jer iskorišćena je, prvo je iskorišćen jedan detalj, a to je ono što je prošlo kroz sve medije i svetske i kod nas, da se pojavila neka municija, neke granate su se pojavile na ukrajinskom ratištu. One se nisu pojavile sad, pojavljuju se one za 2 godine. Raznih isporučuju koji su ih kupili ranije, koji ih kupuju sad i tako dalje. Poljska, Amerika, Holandija, nebitno ko. Posebno ono što se isporučuje iz vremena JNA. Ali da stavimo to na stranu, znači povezali su nešto što je dokazivo i što i ruska strana objavila, ali oni su objavili, evo vidite, ovo su srpske mine. Nije sporno. Ali s druge strane, imate povezivanje s nečim što se nije dogodilo. A onda se pravi cijela priča oko toga. Znači imate jednu tačnu stvar, nešto se pojavilo i onda konstruišete i pravite čovjek koji je bio tri dana u Srbiji u posjeti, upravo jedan visoki zvaničnik Ruske federacije, pravi se da je panici praktično, da je bio razbesneo se, otišao i tako dalje. Pravite, u stvari, nije naglasak na ovome, to vam je samo kao dokaz da se ovo dogodilo. Ovo se uopšte ništa nije dogodilo. I praktično naša država, to je zvaničnici države, moraju da se brane od napada za nešto što se i nije dogodilo. Ali je jako dobro organizovano i tu se pokazuje u stvari snaga medija i organizacija i drugih vidova njihove, da tako kažemo, meke moći koje određene poluge vuku u društvu našem, nažalost, i da onda mogu da postižu taj efekat koji su, oni su praktično, ne mogu oni da naruše odnose sa državom, ali to bukvalno narušava na više nivoa, ali imate ljude s druge strane nižeg nivoa koji nemaju sve te informacije, koje ću reći, povedi stvarno, oni su ljudi u Ali ovo je, problem je, slažem se, idealan povod sada da se sa tim nekako da se razračuna konačno. Pa zato što će nam doći u situaciju da imamo mnogo veći problem u nekom momentu. Skockice će im se sklopiti mnogo bolje, organizovat će se bolje
i onda će odraditi veću štetu. To je sve u stvari nanošenje štete. Ne mogu oni da postignu sad neki fatalan rezultat. Dovoljno je da se vi 5 dana bavite tom temom, a imate toliko stvari kojima treba da se bavite, koji su mnogo bolje, ali se praktično i kada nešto više puta ponavljate, postaje tako istina, to znam. Tako je, tako je. I samo da kažemo, 1. avgust, vi ćete biti na obeležavanju tako 110. godišnjice ulaska Rusije u Veliki rat. Sutra, gde se to praktično ove, 1. avgust, da. Ruski nekropod Novo groblje, znači na mestu gde je sahranjeno preko 3000 Rusa. A, tu su sahranjeni i oni koji su poginuli oslobađajući Srbiju od Solunskog fronta pa na ovamo. Moramo reći da je tamo bila jedna kompletna ruska divizija. A i mnogi su od njih poginuli upravo oslobađajući našu zemlju, ali sa druge strane i mnogi drugi koji su došli posle rata bežeći od svojih političkih problema, što se kaže Belogradici, koji su otišli od posle definitivnog sloma i unutar njihovih, što se kaže, belo-crvenih ratova. Tako da tu su značajna ruska imena iz sahranjena i mi na 1. avgust, sva već godinama, organizujemo skup gde se praktično obeleža, a ovo je sad okrugla godišnja, 110. godina, od ulaska Rusije u Prvi svetski rat u odbrani Kraljevine Srbije, iako Rusija tad nije uopšte morala da ulazi u taj rat. I praktično ona je tim ratom 1917. izašla iz toga, ali imala revoluciju, izgubila carstvo, praktično car je morao da siđe sa vlasti, imali su preko 2 miliona mrtvih u tom ratu, tako da nisu zanemarljivi ti podaci kada pogledate da je baš tog 1.8. car potpisao ulazak u Prvi svetski rat praktično samo zbog Srbije i njegove izjave koje je tad imao. I mi kao organizacija, inače kao Srpsko-ruski centar Majak, vodimo računa o kulturi sećanja i tih zajedničkih, imamo i drugih, i 2. septembra će se obeležavati jedan drugi kod Aleksandrovca, znači praznik Rajevskom. Tako da ima tu to iz srpsko-turskih ratova kada su dolazili dobrovoljci iz Rusije. Tako da imamo mi mnogo u istoriji tih momenata koji nas povezuju i koje treba da potenciramo, koje treba da čuvamo, negujemo i unapređujemo između naša dva naroda. Što naravno ne govori da mi ne možemo da sarađujemo sa bilo kim drugim i da neke druge organizacije prave saradnju u nekim drugim pravcima na dobrobit naše zemlje i našeg naroda, apsolutno. Hvala puno što ste bili moj gost. Nastavit ćemo priču u nekoj narednih emisija. Hvala vama. Poštovani gledalci, hvala na pažnji i prijatno večer.